Pozdravljam predstavnike Segedina, doktora Jožefa Kosmu i Tibora Papu. Izvedujem Segedlana i Prišelevi, doktor Kosmo i Užete, kulturalni pohatači i legem podromi i štipjušanji vidočaga i alergi i doktor Pap Tibor Čuniki Zeta. Pozdravljam naše goste iz Slovačke, gradonačelnika Dunajske Strede, Zoltana Bajoša i zamjenika gradonačelnika Zoltana Borba. Megtisztelt letés, hogy velünk ünnepelnek ma szlovákiai testvérvárosunk Dunaszerdahely képviselői. Hályos Zoltán, polgármester, Horváth Zoltán, alpolgármester. Danas Susanama, Boszni, Boszni i Hercegovina, Republike Srpske, predstavnici grada Banja Luke. Slobodan Kavranović, gradonačelnik i Radenko Komljenović, načelnik odjeljenja za privredu. Pozdravljam i naše goste iz opštine Gračanica, Mladetu Kostića, predsjednika opštine. Pozdravljam naše goste iz Rumunije, delegaciju Odorheju Sekujesku, Edinu Biru, Irenu Benedek i Djenju Ersiju. Veliku nefelnajmo tešnimi varošom, Sike i Kvorka i Kjudrče. Biru Edinu, Önkormányzati képviselő, illetve munkatársai, Benedek Irén és Szők Gyönyű. Pozdravljam predstavnika grada Osijeka iz Republike Hrvatske, Dražena Alevića, pročelnika za društvene delatnosti. Sa nama danas dan grada proslavlja i Anton Lomercel, odbornik predstavnik opštine Brej i Slovenije. Dan grada sa nama slave i predstavnici nacionalnih saveta sa sedištem u Subotici. Pozdravljam gospodina Jeneja Vajnova, predsjednika Mađarskog nacionalnog saveta. Također pozdravljam gospodina Slavena Dačića, predsjednika Hrvatskog nacionalnog vijeća. Predsjednicu Nacionalnog saveta Bunjevačke nacionalne manjine, Suzanu Ostojić-Kujundžić i Nikolu Babića, potpredsjednika. Također pozdravljam Laslu Gence Mandera ispred Nemačkog nacionalnog vijeća. Pozdravljam i prisutne republičke i pokrajinske poslanike, kao i sve druge predstavnike državnih pokrajinskih organa i skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Pozdravljam doktora Nenada Ivaniševića, državnog sekretara, ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Gospodina Milimira Vujadinovića, republičkog poslanika. Gospodina Mihaja Ivaša, pokrajinskog sekretara u pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, upise, upravu i nacionalne manjine. Nacionalne zajednice. Pozdravljam i pokrajinske poslanike, gospodina Ilija Marevića, Lauru Krajnovi Jevetović, Vesen Prčić, Bojana Bagijar i Marka Marić. Pozdravljam i predstavnike vojvođanskih gradova i opština i to Zdravka Jelušića, predsjednika Skupštine grada Novog Sada. Pozdravljam Gabora Kišlindera, predsjednika opštine Bačka Topola i Sašu Srbića, predsjednika Skupštine opštine Bačka Topola. Pozdravljam Marka Lažića, predsjednika opštine Mali Viđoš i Ištvana Sigija, predsjednika Skupštine opštine Mali Viđoš. Pozdravljam Zorana Bačetića, predsjednika Skupštine grada Sombora, Veru Bajer, sekretara Skupštine i Željka Velebita, predsjednika Skupštinskog odbora za katolska pitanja. Sa nama slave danas i naše komšije iz Kanjiže, Miloš Kravić, predsjednik Skupštine opštine Kanjiža, Nebojša Rakić, zamjenik predsjednika opštine i Ervin Mušva, član Skupštinskog vijeća. Pozdravljam i predstavnike opštine Senta, gospodina Viktora Vargu, člana opštinskog vijeća. Čast mi je da na današnjoj svečanoj sjednici mogu da pozdravim i ranije gradonačelnike grada Subotice. Srdačno pozdravljam predstavnike državnih organa iz grada Subotice, direktore i predstavnike ustanova javnih komunalnih preduzeća, odbornike, predstavnike sudova i pravobranilaštva, privrednike, predstavnike medija i sve naše drage goste na ovoj svečanoj sednici.
Najavljujem sada umetnički program u izvođenju operskog pevača gospodina Olivera Ljeko. Oliver Ljeko je srpski operski solista, bariton i profesor Univerziteta u Zagrebu. Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine
i poštovanje dinamike fazlosti mogu etapno da zaživi u skladu sa potrebama koje grada. Subotica ima povoljan geografski položaj. U blizini Evropske unije i međunarodnog puta koridora 10 je raspolaže veoma značajni infrastrukturni potencijal. Sa puno napora, vere i energije, očekujemo da industrijska zona postane generator novog zapošljavanja i boljeg standarda. To je naša obaveza prema svima koji su nam pokazali poverenje da vodimo ovaj grad. Prednosti Subotice, odnosno na gotovo sve lokalne samouprave u našoj zemlji su, pre svega, ubrzan postupak izdavanja neophodnih dozvola investitorima i mogućnost poslovanja u okviru slobodne carinske zone. U oblasti regionalnog razvoja i međuregionalne saradnje radit ćemo na jačanju kapaciteta za kreiranje lokalnih projekata i potencijala i posebno uslova za privlačenje investicija preko IPA fondova i drugih fondova koji nam stoje na raspolaganju u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Radit ćemo koliko je u našoj moći i na realizaciji velikih regionalnih investicija na obilaznice oko Subotice, odnosno Ipsilon kraka. U naredne 4 godine očekuje nas i druge velike infrastrukturne investicije, izgradnja saobraćajnica i vodovodne i kanalizacione mreže posebno u naših prigradskih mesnih zajednica. Subotici će, uveren se, u vrlo kratkom periodu u budućem razvoju zemlje biti namenjena uloga lokomotive ukupnog napretka naše države. I u najboljim i u najtežim vremenima pokazali smo da smo dostojni te uloge. Zadovoljstvo mi je to danas mogu da konstatujem i što niko dobronamera ne može da spori. Subotica je funkcionalna i za život uvodna kraja. Naredne godine, siguran sam, bit će godine i prošle kraje. A da bismo na najbolji način iskoristili šanse koje su pred nama, potreba nam je odgovora rad, zajedničko i saradnje. Naravno, u svim ovim naporima uzdanica i snaga su nam naše mlade generacije. Ne kaže se bez razloga da mladi na svet ostaje. Upravo zato, uključili smo naše mlade snage u velikom broju i u realizaciji proslave dana grada. Sa ponosom ću reći da će u naredna 2 dana blizu 800 naše dece subotičkih đaka učestvovati u manifestacijama za dan grada i po prvi put imat će priliku da nas svima pokažu da na njih u mogućnosti možemo ozbiljno da računamo i da su među njima novi ambasadori Subotice poput Davora Štefanika, Nikole Kalinića i mnogih mladih ljudi koji su ponos ovoga grada i oblasti sporta, ali i oblasti obrazovanja i kulture. Radeći svakodnevno na novim projektima, odlikujući institucije i ustanove, stvaramo uslove za bolji život naših građana, ali i potencijalne doživosti zajedno sa našim partnerima, sa prijateljskim i bratskim gradovima, uz podršku republičke i pokrajinske vlade. Ova gradska uprava učinit će sve da Subotica i dalje razvija svoje osobenosti po kojima je prepoznatljiva, da bude mesto napretka, solidarnosti i zajedništva, mesto susreta visokih kulturnih momenta i neodoljive potrebe. Ponosni smo na svoj grad i uvereni u našu sposobnost da zajedno govorimo na izazove koji dolaze. Sigurni u nepresušni potencijal koji nas svrstava u jedan od najefektivnijih gradova u zemlji. Svi građani od Subotice na ovom prilikom čestitam dan grada, a mnogo vojni gostima zahvaljujem se odlučnom pozivu i uveličali našu posao. Hvala. Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek! Köszönöm, hogy elfogadták a meghívást, és velünk együtt ünneplik Szabadka város napját. Ezzel emlékezve meg 1279. szeptember 1-éről, amikor Szabadka elnyerte a Szabad Királyi Város címet. Önök, mélyen tisztelt vendégeim, jelenlétükkel nem csupán a város vezetőségét, de Szabadka polgárait is megtisztelték. Városunk az a történelmi úton rendelkezik, amelynek köszönhetően kialakulhatott Szabadka mai arculata és lakossági összetétele, mind nemzeti, kulturális és vallási értelemben. Szabadka sokszínűsége, multietnikus, multikulturális és multikonfessionális mi voltában ered. Ezt mi sem bizonyítja jobban,
minthogy 20 különböző nemzetiségével együtt ebben a városban. Legnagyobb számban magyarok, szerbek, horvátok, bunyevácok és németek. Hivatalosan használatban van a szerb, a magyar és a horvát nyelv. A maguk írásos formájában is. A város ezen tulajdonságára mindannyian méltán vagyunk büszkék. Védjük és ápoljuk a toleranciára épülő hagyományainkat, a közös békés együttélés jó példája pedig értékessé tesz mindjártunkat. Szabadkainak lenni ezért megtiszteltetés. Tisztelt vendégek! Június 2-án alakult meg az új összetételi városi képviselőtestület. A polgármester, az alpolgármester és az új összetételi városi tanácsot pedig június 23-án választottuk meg. Tehát ekkor áll össze teljes egészében az új városvezetés. Ez a rövid nyári időszak alatt 3 ülést is tartottunk, amelyen mindegy 20 napirendi pontról döntöttünk. Ez a szám most nem tűnik sokkal. Viszont ez képezi az alapját a város további fejlődésének. A törvényhozó és a végrehajtó hatalom élén egy olyan koalíció foglalta a helyét, amely összetételét tekintve megegyezik a tartományi és a köztársasági kormányban. A vertikális kommunikáció ezentúl konstruktív és folyamatos. Az elejétől eredményesség kérdése pedig vitatott. Több célt is kitűztünk magunk elé, amikor hozzáálltunk ehhez a felelősségteljes munkához. A képviselőtestület ülésén tett ünnepi estünk pedig kötelez minket arra, hogy ezeket a célokat, ha kell, mi nap alá téve dolgozva is teljesítsük. Mindent megteszünk azért, hogy a fő céljaink megvalósuljanak. Munkalehetőségeket biztosítsunk a város polgárainak, termelhetőjön szabadka az általában a forgalomból, vagyis megépüljön az Y-elágazás, befejeződjön a Népszínház építése, és Palics olyan tartalmakat kapjon, amelyekkel több napra is ki tudjuk tartani az ide látogatott turistát. Hölgyeim és uraim! Az imént felsorolt célkitűzések mellett első számú feladatunk a város gazdaságának fellendítése. Az ipari park és a Várszabad övezet létrejöttével sokat fejlődött a város. Több világcím is megtelepedett Szabadkán. De ez csak a kezdetet kell, hogy jelent. Az ipari park bővítésével, kapacitásainak növekedésével, újabb külföldi befektetők érkezésére számítunk, az egykori dorkagyártelep helyén pedig egy újabb ipari zóna kialakítására törekszünk. Több helyet tudjunk biztosítani nem csak a külföldi befektetőknek, hanem a hazai és a helyi cégek, illetve vállalkozók számára. Konkrét, jól átgondolt stratégiák mentén vezetjük a város a szegőkkel. A pozitív gazdasági légkör megszilárdításával városunk újból a szószoros értelmében a régió ipari központja gazdasági motorja kellene. A gazdasági mutatók feljavításával, újabb és újabb munkalehetőségek biztosításával csökkenthetjük a jól szakképzett lakosság és a fiatalok elvándorlását. A gazdagabb, szegőkkel fecsegtető ország. A biztonságot jelentő havi jövedelem maradhatásra bírja azokat, akik a bizonytalanság, a munkanélküliség, az ebből fakadó elkeseredettség miatt gondolkodnak a külföldi munkavállalásra. Munkahely teremtéssel lehet megfékezni a fiatalok és a családok elvándorlását. Ez városunk számára prioritás, hiszen egy emelkedő társadalomban nem lehet. Lakosság csökkentéssel nem lehet fejlett, stabil és perspektív jövőt képzelni. Mérhető eredmények kellene, és ezek az eredmények nem lehetnek kevesebbek annál, mint amit az őseink hagytak rendben. Teremtenünk kell, és a teremtésben mindannyiunknak részt kell venni. A biztos munkahely mellett megfelelő egészségügyi ellátás, kommunális feltételek és biztonságos környezet kell a városnak. Vissza kell adnunk Palics régi fényét. Meg kell ölnünk szabad a városmagját, amennyiben hiszünk magunkban, nem várhatjuk el, hogy mások higgyenek. Amennyiben nem hiszünk magunkban, nem várhatjuk el, hogy mások higgyenek bennünk. Én hiszek a szabadkaiért. Mindannyiunknak közösen kell a siker kovácsainak lenni. Mindannyiunknak a legjobb tudásunk szerint kell dolgoznunk és cselekedni.
Ebben a szellemiségben kívánom és köszönöm Önöknek, és minden szabadkai a városnapi alkalmából köszönöm vendégeinek és a szabadkai polgároknak is jó szórakozást a városnapi programot. Köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy meg. Kada je Subotica stekla status slobodnog kraljevskog grada. Time ste, dragi naši gosti, ukazali čast ne samo rukovodstvu grada Subotice, već i njenim građanima. Naš grad ima bogatu istoriju, tokom koje se formirao njen današnji identitet i sastav njenih stanovnika u pogledu nacionalnosti, kulture i veroispovesti. Razboliko Subotice proizvodi njene multietničnosti, multikulturalnosti i multikonfesionalnosti. To pokazuje činjenica da u ovom gradu živi 20 različitih nacija, od kojih su najbrojniji Mađari, Srbi, Hrvati, Bunjevci i Nemci. U gradu su u službenoj upotrebi srpski, mađarski i hrvatski jezik i njihova pisma. I na takvu Suboticu smo svi mi sa razlogom okolnosti. Čuvamo i negujemo naše tradicije zasnovane na međusobnoj toleranciji i mirnom saživu. I zato je čast biti u Subotici. Poštovani gosti, novi sastav Skupštine grada formiran je 2. juna, a gradonačelnik, zamjenik gradonačelnika i novo gradsko vijeće izabrani su 23. juna ove godine. Za ovo kratko vrijeme održali smo čak 3 sjednice sa 20 tačaka dnevnog reda. I mada brojčano gledajući čini se da je to malo, ove odluke predstavljaju za dalji razvoj grada. Sastav koalicije koja je stala na čelo zakonodavne i izvršne vlasti odgovara sastavu republičke i pokrajinske vlasti. Vertikalna komunikacija je od sada konstruktivna i neprekidna, što predstavlja jedinstvo uspeha. Kada smo se prihvatili ovog odgovornog posla, postavili smo pred sebe više ciljeva, a svečana izjava data na sljedeće skupštine nas obavezuje da ispunimo te ciljeve. Učinit ćemo sve da se naši glavni ciljevi ostvari, da obezbijedimo radna mesta našim sugrađanima, da rasteretimo Suboticu od tranzitnog saobraćaja, to je da se izgradi Ipsilon krak, da se završi izgradnja Narodnog pozorišta i da Palito bije sadržaje kojima ćemo privlačiti i zadržati. Dragi dame i gospodo, pored navedenih ciljeva, naš prvobitni zadatak je stvoriti uslove za oživljavanje privrednog života grada. Izgradnja industrijskog parka i formiranje slobodne zone značajno je doprinjelo razvoju grada. Više stranih kompanija je tu izgradilo svoje fabrike, ali to treba da predstavlja tek početak. Proširivanje industrijskog parka i povećavanje njegovih kapaciteta možemo očekivati dolazak još više stranih investitora, a formiranje nove industrijske zone na mjestu nekadašnjeg kompleksa Zorka obezbedit ćemo još više mjesta ne samo stranim investitorima, već i domaćim i lokalnim preduzećima i preduzećima. Uz pomoć kompleksa dobro osmišljenih planova vodit ćemo grad ka lepšoj budućnosti, a jačanjem pozitivne privredne klime Subotica će ponovo postati privredni centar i zamajac ekonomskog razvoja u regiji. Poboljšavanjem privrednih pokazatelja i obezbeđivanjem novih radnih mjesta možemo smanjiti odlivanje kvalifikovane radne snage i odlazak mladih i razvijene zemlje. Sigurnom i redovnom mjesečnom platom ćemo zadržati one koji je ogorčeni zbog nezaposlenosti i neizvesnosti, neizvesne budućnosti traže posao i ostalo. Stvaranjem novih radnih mjesta možemo spriječiti odlazak mladih, pa čak i cijelih porodica. To je prioritetni zadatak za naš grad, jer na temeljima ostarelog društva i ostalo stanje stanovništva ne možemo graditi razvijenu i stabilnu budućnost sa perspektivom. Trebamo ostvariti konkretne rezultate koji ne mogu biti slabiji od onih koji su nam naši preci zavetili. Trebamo stvarati i u tom stvaranju moramo svi učestvovati. Pored sigurnih radnih mjesta građanima treba obezbijeniti odgovarajuću zdravstvenu zaštitu,
komunalne uslove i bezbedno okruženje. Moramo vratiti stari sjaj Palićer i moramo očuvati istorijsko jezgro Subotice. Ako mi sami ne verujemo u sebe, ne možemo to očekivati i od drugih. Ja verujem u Subotičane. Verujem da ćemo zajedničkim snagama koristiti naše najbolje znanje postići uspjeh. U tom duhu pozdravljam vas i sve Subotičane povodom dana grada. I svim gostima i sugrađanima želim lijep provod na prošlo. Hvala. Pozdravljamo sve prisutne goste i nastavljamo sa političkim programom. Recitator Elvira Korovci, učenica četvrtog razreda srednje medicinske škole u Subotici, recituje pesmu Ako vam nanesem Egziperija pod nazivom Molitva. I od druma da se muči.
i vijuga za beskraj. Opasna je kao zmija, opasna je kao meta, do tebi večno klija i niče klija tvoj početak. Ti si koren, nisi stvoren, cijel svijet nije otvoren. Ako ti se nekud žuri, stisni srce i odjuri, a kad pođeš, nemoj stati. Mahni rukom i odjuri, ko zna šta te tamo čeka, ko zna gde ćeš, kućeš. Tamo su zore uvijek velike, kad nam idu iz daleka. Opasno je kao munja, opasno je kao metak, da u tebi večno tinja i muči se tvoj početak. Ti si uvijek krivat bio, ali si zaboravio. Zato leti, sanje, trči, menjaj zoru kad je već, neko tebe život uči da se peni i da teče. Budi takvo neko čudo što ne ume ništa malo, već kad kreneš, kreni ludo, ustrekamo, radoznamo. Ko zna šta te tamo čeka, umagla mi iz daleka. Ali ako se i pozlatiš, jer sve gorko, teško platiš, uvek idi samo napred, nemoj nikad da se vratiš. Recitator, Nevenka Mlinko, sluša saradnica gradske knjižnice Subotice, Ivan Pančić, odluvak iz poeme Naš Pivala. Kada nam je tu osoba koji kršta s obruka Tršorica da to daje Ivan Banić, zato žala je ti. Tko ne može bez sebe, kome srce u ušima bije, tko te po poljima miluje, tko je sretan u tvojoj pršini, tko se u tebi rodi i umire, tko krovove tvoje broje, tko nije pobjegao iz svoje bare, kome svoje vojno trsti krase u duši, kome tvoje blato, zlato si tuca, kome papirnati brodovi stižu, toga će ispod crnice tvoje sačekati kiselo vino i fićo krakije slave. Tome će Feliks u naletu svoje prve prave ljubavi zaustaviti srce i za posljednjih 100.000 kupiti karantin. Tko ne može bez sebe, kome srce u ušima bije kada ti iz vlaka ugleda tornjeve, kome si i otac i mati koji ga ne vole. Tko te po poljima miluje, tome po svijetu rastvjetavaš pljuske, tome po poljima hrpci pšenicu prste, tome lovokrabice nekažnjeno ubijaju nevidljive srne, tome u inat gradskim pijancima plaćaš cehove, tome u inat osuđenima smanjuješ kazne, skrivaš one što novcima pečke hrane. Mogla sam se roditi i u boljem gradu. Ja smijem da te psujem. Ovdje je niklo i ovdje će nestati moje sjeme. Zvanje počasnog građanina dodijeljeno je Mati Bečoviću.
knjiže. Akademik Matija Dečković jedan je od najznačajnijih srpskih pesnika savremenog doba. Njegovo pesničko stvaralaštvo prepoznato je kako u prostoru Republike Srbije, tako i u inostranstvu. Spada da je pesnika čije se pesme bude od najmlađih do najstarijih pokolenja. Doktorsku disertaciju 1989. na poljoprivredi.
poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu s tezom razvoj mislih minera i njihovo suzbijanje u počinjacima Subotičke peščare. Godine 1961. se zaposlila u zemljoradničkoj zadruzi Tabakom, koje je 1963. ušlo u sastav Peščara. Cijeli radni vek provela je u ovoj organizaciji kao referent za zaštitu voćarskih kultura. Brinula je za zaštitu na 700 hektara voćarske slane iz kultura u rasponu 80 km. Kao terena, stalno prisutnom voćarcima, nastavila je da radi i posle odlaska u penziju 1991. sarađujući sa primarnim poljoprivrednicima. Puno je vremena posvetila edukaciji voćara za pravilnu i pravovremenu zaštitu voćarskih kultura i to ne samo na teritoriji Subotice, nego i na drugim voćarskim teritorijama. Profesor muzičkog odsjeka Segedinskog fakulteta.